Novi u gradu, Eurotaksi Brčko, 7 dana u sedmici, 24 sata na dan, vama na raspolaganju, brzi, jeftini i sigurni, što je najvažnije, zato ne čekajte i pozovite sada 1529, tvoj taksi, Eurotaksi Brčko. Za osmeh kao iz holivudskog filma, jedna je adresa, C Dental Centar, Cvijićeva, Beograd. Pozovite ih ili pak obratite im se putem njihove web aplikacije i zakažite termin gdje ćete dobiti osmeh kao sa reklame. Ne moraš se više sramiti svog osmeha. C Dental Centar, Beograd. Došli ste u Švicarsku i dobili posao iz snova. Ono što vam još treba je sigurno osiguranje. Zato birajte pouzdane partnere koje ćete pronaći u firmi EMI Beratung AG Filinsdorf Švicarska. Zajedno sa našim savjetnicima otvoreni smo za svaku suradnju. Zato nam se javite putem web aplikacije www.emiberatung.ch. Doznajte što vas čeka u našem poduzeću EMI Beratung AG Filinsdorf Švicarska. Prije nego što počnemo pjevati, dame i gospodo, ne zaboravite pretplatiti se na kanal OTV Valentino na YouTube-u. Isto tako, ako vam se dopada ovaj video, ako smo dobri, ako ne želite da puno pričamo, onda like na video i naravno dajte svoj komentar kakvi smo vam večeras u kafani. Gledate emisiju Kafansko veče, tu i ostanite, samo treba da pojačajte. A sad, idemo krenuti sa pjesmom! Woo! Kafansko veče. Prije, ostavio da je, bukvalno samo sliku sam koju odradio, ne mogu da vjerujem da ovo ovako brzo prolazi. Daj, daj, brzo, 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 žurim, čekaj me u kafani. Dobro večer, dobro došlo, ništa. Ma, izvini, ja slikao se, znaš kako ti je to. Ko što kaže, Izet, dobro, ova Maksuzija, pa kako smo? Ljudi, jesmo li dobro? Nemoj nešto da fali večeras gostima, ima da napravimo da gori kafana večeras. Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u emisiju Kafansko veče. I večeras ćemo biti mnogo ludi, mnogo zabavni i još mnogo dobre priče i pjesme. Samo ću pitati naše kafance, jeste li vi spremni večeras za emisiju? Da vas čujemo! Reklo bi se, dva mlada i dva zdrava vokala dolaze u emisiju. U prošloj sezoni bili su naši gosti i naravno pokazali da mogu zapjevati itekako hitove i vi ste ih zavoljeli, ne samo kroz emisiju, nego i kroz njihovu karijeru, odabir pjesama, hitova koji donose kako kroz kavere, tako i kroz svoj sobstveni repertoar. Dame i gospodo, za večerašnju emisiju odabrali smo prave profesionalce, s obzirom da smo prošle sedmice u Sloveniji napravili darmar i da se tražila karta više, da smo rasprodali dvoranu. Dame i gospodo, što i večeras ne bi bili u našoj kafani, orkestar AC Stojneva! Kaže, moraš imati dobru energiju u timu da bi pobjeđivao, je li tako? To mi imamo večeras i zbog toga imamo ljude koji znaju svirati svoje instrumente, a oni su, dame i gospodo, saksofon Strahinja. Gitara Mario. Energija na bubnjevima Andrija. Naša prva harmonika, gospodin Darča.
Dobro mi došao. I naravno, šef orkestra Aca Stojnev. Kakva li će ovo biti emisija? Znači, repertoar da se slediš. Imamo i laganicu, imamo naravno i mnogo brzih pjesama. I pjesama koje će napraviti pomutnju kada je u pitanju, hajde kažemo, oživljavanje tih starih hitova. I zbog toga dva zdrava glasa čekaju vas u kafani i emisiju i Kafansko veče, pa nećemo puno trošiti riječi, nego početi odmah sa pjesmom. Ljubavnik na duge staze oživio je u prošloj emisiji, što će biti večeras, mislim, mnogo više hitova. Dame i gospodo, krećemo sad! Idemo, Aca! Bar veče je bolje vas naš. Opa! Rakica se pije kod nas u našoj kafani. Pa gdje si, brate moji? Dobro došao. Dobro večer, bolje vas našao. Dobar dan. Izvoli, dobro. Da, nego šta. Vanja svima. Privi se uz mene, upi sjajnu mesečinu. Nek se tvoj miris poigra sa vetrom. Gledaj me, reci istinu. Kao da smo sami, prevari me jabuko. Kao što je Adama Eva, uradi sa mnom sve što nisi smela. Zaigraj sa mene kokošta na vila. Nek se sva pijanstva kod drugovi vrate, svaku laž tvoju darivaću mila, dukatima zlatnim stope da ti prate. Zaigraj za mene kokošta na vila. Nek se sva pijanstva kod drugovi vrate, svaku laž tvoju darivaću mila, dukatima zlatnim stope da ti prate. Ja sam zbog tebe živ zakopan i još hodam na ivici pakla, zlatnim dahom opijan. Kao da smo sami, prevari me jabuko. Kao što je i Adama Eva, uradi sa mnom sve što nisi smela. Zaigraj sa mene kokošta na vila. Nek se sva pijanstva kod drugovi vrate, svaku laž tvoju darivaću mila, dukatima zlatnim stope da ti prate. Zaigraj sa mene kokošta na vila. Nek se sva pijanstva kod drugovi vrate, svaku laž tvoju darivaću mila, dukatima zlatim stope da ti prate. Zaigraj. Bravo, momci. Pozdrav svima, dobro večer. Dobrodošao po drugi put u našu kafanu. Bolje vas našao. Moram ti reći nešto, jedno sam čekao da mi dođeš ponovno. Rekao sam ti to i u prošloj emisiji, jednostavno imaš tu energiju koju donosiš sa sobom i mislim da će ovo biti baš ono lijepo kafansko veče. Ja mislim da će ovo biti bolje nego prošli put, eto, nek bude dovoljno toliko. Upravo tako. Kakav si mi ti ovako? Hvala Bogu, dobro. Kakva je godina, dobro je. Kakva je godina, dobro je. Bukvalno evo nas nekako u martu mjesecu, snijeg je tek počeo da pada, pa mislim da će tamo negdje do maja da se ispada. Pazi se ovo, sad ovo, što god budeš pio večeras je na račun kuće, inače nije tako, ali odlučili smo tako večeras. Ipak evo, prošle sedmice smo imali rasprodan koncert, tako da smo odlučili, evo i sinoć u Beču, isto tako da častimo, da ne bude uvijek da naplaćujemo. Gledajući repertoar za večeras, opasan si. Kako ko kaže. Potrudit ćemo se da bude tu i starih pesama i nekih malo novijih, nekih pesama koje su pomalo zaboravljene, malo da ih pratimo u život i eto.
Za to je služi ova emisija. Upravo tako, ove, a na kombinaciju naše večerašnje emisije sam posebno nekako sretan. Zašto? Zato što vas vidim često zajedno da radite, da ste uvijek nekako nasmijani, uvijek je tu šale, uvijek je ovaj, pozitivne energije, što ne bi bilo to i u našoj emisiji večeras. Ja se slažem. Tako. Ajmo da počnemo i sa drugom našom gošćom večeras. No prije nego što kažem ko je to još večeras sa nama, dame i gospodo, drago mi je da ćemo u njegovim hitovima uživati, jer on je Miloš Brkić. Hvala lepo. Dosta se odmaralo, idemo sa drugim hitom u kafani orkestar Ace Stojneva i Ora. Jo, kako ti, dobro je, super, hvala. Tužan krevet moj, ovaj hladan znoj, od tuge i plača sam pobelela. I nije me sram što ne vidim dan, priznaću ti da sam te poželela. Zalivam ja to, to cveće uvelo, gledam moju dugu boje pepela. I nije me sram što ne vidim dan, priznaću ti da sam te poželela. Ove ruke bi bile u vatri, srce naravno prekasno shvati, ne bi dala sanju kap krvi, za mene poslednji i prvi. A ja večno druga ti bila, ono kamena ti misliš svila. Iako srce nije mi celo, opet te poželelo. Parče sna, odavno sam samoj sebi presela. Pored oka dva, da ne vidim ja, priznaću ti da sam te poželela. Obe ruke bi bile u vatri, srce naravno prekasno shvati, tebi dala sanju kap krvi, za mene poslednji i prvi. A ja večno druga ti bila, ono kamena ti misliš svila. Iako srce nije mi celo, opet te poželelo. Hvala vam. Izvolite, mlada damo. Srce te poželelo, Deni. Dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Mlada damo. Zdravo, kako poštovanje. Si. Daj mi samo reci ovo. Ja mislim da nisam pogriješio niti jednog sekunda što sam ovaj, vas zajedno spojio u kafanju. Apsolutno. Znači, ja gde god da gostujem emisiji, uvek ovaj, kažem samo ako Miloš dolazi, onda dolazi. Ja bez njega ne idem nigde. Dobro, ovaj, rekao sam malo čas Milošu, često i radite skupa, kada su veselja, privatne zabave i tako dalje. I mislim, kad god sam vas ovaj, gledao zajedno, isto na naš račun. Sve, hvala lepo. Hvala. Ostalo još para od prošlog koncerta. Znači. Ja. Kad god sam vas gledao zajedno, uvijek vidim da ste pozitivni. Tu su šale, tu je energija, tu je nekako dobri hitovi. I rekao, zašto ne bi bilo to i u našoj emisiji zajedno? Sa ovim OK orkestrom. OK orkestr, da. Pa, da, hvala ti. Ja stvarno, Miloše, volim je privatno i družimo se. I stvarno obožavamo da radimo zajedno. Mislim, bar s moje strane, ali verujem da je obostrano, jer se to osjeti upravo što si rekao, energija i to je to. Pazi, prošlo je skoro godina. Sme generacijski. Da, tako. To je to. Prošla je skoro godina od kako si mi bila, u stvari godina i evo, par dana od kako si bila prošli put.
Pa da, prolazi brzo, vjeruj mi da prolazi brzo. Kako ti je bilo u prošloj emisiji i što očekuješ od večerašnje emisije? Pa, prošli put mi je bila super stvarno, šta da kažem, rekla sam ti i onda, a večeras mislim da će biti još bolje opuštenije, zato što uvek je prvi put onako malo tremica i to, sada je dosta lepše i naravno u ovom divnom društvu sa sjajnim orkestrom i divnom publikom, nema greške. Šta ćemo? Ćemo pjevati, raditi ili nećemo? Da čujemo publiku večeras. Idemo! Dobro, ljudi. Evo para. Već smo počeli, pare će evo stići sigurno, bit će i bakšiša u našoj emisiji. I još uvijek, reći ću još jednom, znači rekao sam to u prošloj emisiji, kod nas su pare u našoj kafani prave. Što god dobije orkestar, to ide orkestru i zbog toga je emisija onako zaista autentična i prirodna, kako vi to i volite. Dame i gospodo, ajmo jedno samo uključenje putem poziva i odmah ćemo nastaviti dalje. Znači imat ćemo večeras za vas 20 telefonskih linija i samo znači 20 poziva koji ćemo moći prihvatiti u našoj emisiji, jer ćemo gledati da to bude što više pjesma, što više zabava, što više priča. Živjeli i dobrodošli, naravno, u zdravlje. A Nikola iz Loznice kaže da je uz emisiju Kafansko veče. Nikola, dobroveče, dobrodošao. Dobro večer, Deni. Pozdrav za sve vas u studiju, Miloša i Jelenu. Dobro večer. Veliki pozdrav za mog prijatelja Dragana i za sve vas tu u studiju. Veliki pozdrav za nas i vas, je li tako, publika. Veliki, veliki pozdrav. Nikola, čekamo te u kafani. Znaš, piva je hladna, voda je isto tako umjereno hladna, tako da kad god te put nanese, tu si, dođi. Pa pravo ti kažem, poželeo sam mnogo da dođem. Moram doći, znači, jer najbolji provod je provod u vašoj kafani. E sad ćeš da vidiš šta će da radi kafana večeras. Nikola iz Loznice, jedan veliki, veliki pozdrav ide za Loznicu. I uskoro se družimo tamo i planiramo veliku koncertnu turneju Kafansko veče i po Srbiji, a to će se desiti uskoro jer nas mnogo tražite tamo. Nikola, nećemo zaobići Loznicu, a nećemo zaobići niti hitove večeras, jer dame i gospodo, čast i zadovoljstvo je s moje strane i naravno što večeras imamo i nju u našoj kafani, Jelena Gerbec. Opet ja. Hvala. Hvala lepo. Idemo. Ko zna gde tuga se sakrila u nama. Sve sam tebi dala, ti prodao si me, pa sad nemam nikog svog. Jednom u životu srce voli, jednom dala ti pro
tebe slučajno, ptico moja bijelila bude. Još te srce voli beskrajno, suzo moja kad me probude. Još te srce voli beskrajno, suzo moja kad me probude. Daj mi javu, ja ću tebi san, ptico moja bijelila bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Daj mi javu, ja ću tebi san, ptico moja bijelila bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka nas sutra ne bude. Sanjam ja tebe slučajno, da mi prođeš ko običan san. Ptico moja bijelila bude, sklopi krila dok ne svane dan. Ptico moja bijelila bude, sklopi krila dok ne svane dan. Daj mi javu, ja ću tebi san, ptico moja bijelila bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Daj mi javu, ja ću tebi san, ptico moja bijelila bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Ok, ljudi, Jelena, ja ću te zamoliti, zauzmi Hvala. Svoje mjesto. Samo ćemo imati minuticu pauze i idemo onda sa hitovima, kako ste i navikli, blokove od više pjesama, a manje priče. Ali naravno, imamo toliko poziva večeras da moramo ispoštovati i publiku koja nam se javlja iz mnogobrojnih zemalja, koji večeras prate naše kafansko veče. E, okej, okay, ljudi, ono što ću vam reći, još jedna samo informacija, to je da se iduće sedmice družimo u Berlinu u petak, a već iduće subote smo u Kazablanci, odnosno u Beču, i koncerti su, odnosno koncert u Beču je rasprodan, za Berlin je ostalo možda par karti, onako što ćete imati u večernjoj prodaji. Ok, kad pričamo o hitovima, gledajući repertoar, rekao sam, gledali ste jedno i drugo, da to bude ono nešto što Sije nije našlo na repertoaru u emisiji Kafansko veče, i ovako, općenito, koliko vam treba da izaberete pjesme za emisiju, kavere i sve ostalo? Ti prva. Hajde, kaži. S obzirom da je evo mnogo, mnogo pjesama je otpjeva. Pa znaš šta, Deni, jako je teško. Ja mislim, obješ ide jednom nedeljna emisija. Tako je, jesu. I svaki put dolaze dobri pevači, biraju dobre pesme i ti uvijek treba da izabereš nešto što je dovoljno zaboravljeno, a dovoljno dobro da bi se našlo u emisiji. I donekle poznato, da. Donekle ljudima poznato, da imaju negde onako u arhivi, u glavi, i da bi ih podsjetili, da bi vratili pesmu u život. I onda sad nekad je to baš komplikovano. Ali trudimo se, mislim da nam ide za sad. Vidjet ćemo kako budu išli pregledi na YouTube-u, tako će. Tako je. Upravo tako. Ajde da čujemo od ko nam se trajavlja iz Berlina. Dobroveče, Berlin, i dobrodošli u emisiju Kafansko veče. Dobroveče. Pozdrav za Jelenu i Miloša i naravno ovdje Staca Stojna, za tebe, Denis. Hvala puno. Hvala. I po studiju. Pazi, nas je u studiju malo, ali smo mnogo glasni. Je li tako? Idem ja moje Vinkovčane isto da pozdravim. Može, naravno. Može Vinkovci pjesmi, jeti za pjesmi. Pa znaš šta, vidiš, kod nas ljudi dolaze zaista u našu kafanu, dolaze ljudi iz svih krajeva svijeta. Evo imamo večeras publiku iz Srbije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, tako da orkestar je sačinjen, ljudi su iz Španije, Ekvadora, iz svih ostalih država, naravno Dača. Čovjek došao jučer iz Nigerije, tako da u svakom slučaju ima svih država. Sve. Eto, odlično. Ja se divim.
Kako vam je energija u našoj emisiji kada nas gledate ovako? Pa, kakva će biti, vesela i najbolja. Odlično, hvala puno. I jedva ćemo da se družimo 10.3. Vidimo se u Berlinu u petak. Jedan veliki vidimo. Pozdrav ide vama i uživajte naravno uz Kafansko večer i naravno uz emisiju na OTV Valentino televiziji. Idemo na još jedno uključenje, ali prije uključenja ja ću zamoliti režiju samo par pitanja za naše goste. Onda ćemo, kažem, pričati sa vama koji nas gledate tamo sa druge strane prije nego što ćemo svirati 4 hita uz orkestara Ace Stojneva. Jelena, pjesme koje, kažem, evo kažem, večeras pričali smo o kaverima, o pjesmama. Da li je potrebno pored kavera snimati nešto novo, s obzirom da, evo kažem, da je nekako nestašica na samom estradnom nebu kada su u pitanju novi hitovi? Pa boga mi smo i presušili sa starim pjesmama, što kažeš ti, stvarno mnogo se i kavera snima. Ja sam odradila, trebalo je da izađe oko Božića novih starih, mislim, kavera za hit radio, ali evo, juče sam bila u studiju kod Raleta i konačno sam snimila onu moju dugo najavljivanu pesmu, tako da treba da izađe za nekih 7 do 10 dana, zapravo treba da se završi, a onda ću ja da odradim spot i sve po redu, tako da valja osvežiti malo i nešto svoje snimiti, mislim da smo malo i dosadili sa kaverima. Ove misije su divna prilika, eto, isto da se oteva nešto staro, tako da treba mi pevači da snimamo i svoje pesme, a mislim sve pomalo. Ali pazi ovo, zašto su ljudi toliko nekako nostalgični? Da li je to zato što je danas nekako sve teže, ne pričam sad za muziku, nego općenito za sam svijet, pa se svi nekako, znaš šta, kad god pričaš ljudima, joj, znaš kako je bilo, mislim, ja nisam doživio to prošlo vrijeme, ali svi hvale to prošlo, a današnje... Pa tako ćemo i mi hvaliti našoj deci sutra. Znaš, ja mislim da je to do mladosti. A, da. Ja mislim da je to do godina, do mladosti. Kad si imao one najljepše godine, tad ti je bilo najljepše. Pa i različiti ukusi, različita čud. Mislim, ne mogu ja sigurno da volim ono što voli moja majka. Ili mogu nešto do nekde slično, da imamo neki ukus, ali idemo s vremenom, pa ne može niko nije pobedio vreme. Tako da... Upravo tako. Jesi li više za staro ili za novo? U životu onako. Samo napred, samo novo, da. Nema nazad više, to je to. Bravo, ne vraćamo se na staro, osim u hitovima u našoj kafani. Ali prije nego što zasviramo hitove u našoj kafani, dame i gospodo, još jedno samo uključenje i odmah ćemo nastaviti dalje sa 4 hita u emisiji Kafansko veče i Kafani konekad. Halo, halo, vama želim dobro veče, dobrodošli u našu kafanu i da čujemo samo tko nam se javlja i odakle. Dobro večer, Deni, ovdje je Radomir Palo i zovem iz Beča, Austrija. Veliki pozdrav za Vijenu, za Esterajh i za Austriju iz naše male kafane. Hvala, hvala. Pozdrav ide, Deni, tebi. Pozdrav hvala. Vašim gostima, pjevačima, orkestru i hvala prisutnim u Kafansko večer. Hvala. Mogu reći da ste, što se tiče vašeg programa i emisija, do sada sve bolji i bolji. Hvala, Radomire. Evo, ja ću ustati sada, poklonit se vama. Veliko, veliko hvala. Je li tako, Gavano? Veliki pozdrav za sve prisutne, Radomira i Pavlović iz Beča. Hvala puno. Inače, ste rodom odakle? Rodom sam iz Doboja. Doboj? Pa vi ste tu. Ja, ako treba sutra nekog da pozdravim u Doboju, ja ću otići tamo da se provozam. 45 minuta od mene nije daleko, pa realno, mislim, tu je to. Hvala, hvala od tebe, svaka čast, nema šta. Dobro, hvala puno, kad vas puta nese za Doboj, malo prije skrenite za Brčko distrikt i dođite kod nas u kafanu, čekamo vas. Obavezno, obavezno. A i vaše hvala, europske pozdrav. Eure, koji kažu da će orkestar sada svirati. Šalim se malo, jedan veliki pozdrav ide za Beč, za Radomira. Dečki su spremni da večeras uživamo u našoj kafani. Radomire, hvala puno, pozdrav za bečki neki tamo becirk. Pošto me Miloš gleda, mislim da je sad pitanje da li će sad pjevati ili odmah sad, kaže orkestar Ace Stojneva, Miloš Brkić i Jelena Gerbec. 4 hita, idemo! Opet moram da ti pričem, ne ljuti se mala, ovako je samo njena kosa mirisala. Opet moram da ti pričem, ne ljuti se mala, ovako je samo njena kosa mirisala. Takva kosa
sa crena tog parfema nota, koštala me djevojko, koštala života. Takva kosa crena tog parfema nota, koštala me djevojko, koštala života. Došla zaigra mi srce iz nedara, ja pomislih da je došla moja ljubav stara. Kad si prošla zaigra mi srce iz nedara, ja pomislih da je došla moja ljubav stara. Takva kosa crna, to parfema nota, koštala me djevojko, koštala života. Takva kosa crna, to parfema nota, koštala me djevojko, koštala života. Ja se stvarno izvinjavam, na društvu ti hvala, ti si bolja kopija i od originala. Ja se stvarno izvinjavam, na društvu ti hvala, ti si bolja kopija i od originala. Takva kosa crena, to parfema nota, koštala me djevojko, koštala života. Takva kosa crena, to parfema nota, koštala me djevojko, koštala života. Thank you.
sela si sve nikad. Samo od suza odvikla. Hajmo put po
što ljudi kažu s kim si, takav si. Ok, meni treba stvarno da se malo smirim. Ovo večeras, ja mislim da i večeras i kafana gori, je li tako ili nije? Ok, moram vas pitati, evo, nekako smo na početku, jeste se zagrijali? Mi sedimo ili ne, mi smo... Kako god želite. Mi smo vrući rođeni, taki. Delo, morate priznat, kod nas nema nas puno, ali uvijek smo veseli. Pa prava kafanska atmosfera, stvarno. A i vama je jednostavno kad dođete, bez obzira da li to bilo kafana, dvorana, klub ili pak privatno veselje, bez obzira gdje se nalazilo, ovisi puno o tome kakva je publika. Ja mislim da je nekad dovoljno da ima 10 ljudi i 10 pravih i da bude žurka, haos, a nekad radimo i žurke i veselja i po 1000 i više ljudi pa bude katastrofa. Mislim, jednostavno, isto pevamo, isto radimo i kad je 1000 i kad je 5 čoveka, što kažu, i uvek damo sve od sebe i uvek bude različito. Zato mislim da je to i do podneblja. Negdje su ljudi veseljaci. Samo da sjede, da uživaju, da ništa ne rade, a negdje su da ću sve od sebe, pa je da se provede. Mislim da kad dođe kafansko veče, onda se ljudi opuste, a to će nam reći naš gledalac tamo sa druge strane. Vama želim dobro veče i dobrodošli kod nas u kafanu. Halo, dobro veče, da li se čujemo? Čujemo se, naravno. Evo nas u kafani. Tko nam se to javlja i odakle? Veliki pozdrav iz Beča, Boban Filipović, pozdrav za tebe Deni, za Miloša, za Jelenu, za orkestar Ace Stojnava. Pa to mi reći! Večeras radite, ovako još nisam skoro gledao. Veliko bravo za vas. Hvala puno, evo, biramo dobre hitove, biramo stare pjesme, ali mislim da i to vama publici onako dobro godi, je li tako u ovom nekom vremenu? Kad dođete kod mene za Beč, imate od mene rakiju od Kajsije. Slušaj sad ovo, da to ne bude ona šuplja, ja sam čovjek koji volim odmah da djeluje, da to završi. Ja sam iduće subote u Beču, 11.3. Znači, čekam te, mogu biti dvije litre, nije problem. Važno, dogovoreno, Deni, da te pohvalim, Deni, još jednom za zadnje kafansko veče u Beču, kad je pevao Kuk i ostala ekipa i Nikola Zarić i tako. Bilo je fenomenalno, ja sam prvi došao, ja mislim i... Možda sam i zadnji otišao, tako da velika pohvala za tebe. Hvala mnogo. Samo još da naručim jednu pesmu, da ne bi zvao bez veze. Čekaj samo, ne, znaš šta smo uradili? Mi smo od večerašnje emisije napravili presedan. Kada god ljudi trebaju naručiti neku pjesmu po svojoj želji, nije nikakav problem, svi će to otpjevati naši pjevači, ali vi kao gosti morate zapjevati prvi tu pjesmu. Ja prvi da zapevam, pa ja nisam pevač. Nije problem, ja nisam pjevač, pa volim zapjevati, isto tako. Ajde, nek bude pesma, kako beše refren. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Pa je rekao da nije pevač, što je ovo? Da ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Bravo! Deni, čuje se iskustvo i staž kafanski. Mogu ti reći, svaka ti čast, super pevaš. Ko je rekao da ne znaš? E, moj Bobane, u tebi se krije, sto čudi. Pazi sad ovo. Šta radi posle litre rakije? Posle tvoje Kajsije, znaš šta će biti u Beču? Znači, održat ćemo solistički koncert. Mi ćemo doći svi tamo. Ja sam uvek spreman, ja sam uvek spreman. Slušaj sad ovo. Čekajte. Počastio sam samo konobare da idemo još jednu rundu odmah sada, ali... Ajmo aplauz. Uzeše ne dušu. Sve. Ljudi, kod nas, naše osoblje, nije lijek za dušu, nego ti uzme dušu. Jedan veliki aplauz za njih. Evo vam, volite. Evo, ajde, nije problem. To. Široko. Nije problem. Slučaj. Joj, hvala mnogo. E, samo jedno uključenje, idemo nastaviti dalje sa hitovima u našoj kafani. Dobro veče vama, dobrodošli u kafansko veče. Dobro veče, Pero Laništa. Veliki pozdrav. Pero, gdje ste sad? To me zanima. Nažalost, Velika Gorica, Republika Hrvatska. Pa što, nije dobar život u Hrvatskoj ili ne? Ako nije dobar, onda kod nas u kafani jeste, dođite kad god želite.
Pa, normalno, od uvijek je bilo u kafani dobro i prija. Bravo. Prija davno, davno dok su bile kafane jako popularne. Evo, zahvaljujući vašoj kući i vama da se nešta na tako nešta u taj kao neka običaj ili tradicija da se vraća u taj dio tako nešto slično što je nekad bilo prija. Hvala vam mnogo. Tako kako je bilo do zore. Pa dobro, kod nas je do zore, a nekad i malo više od te zore. A ono što ću vas pitati večeras, kako vam se čini emisija uz Jelenu i Miloša? Pa ja ću reći jako dosta dobro, lijepo, kao i uvijek, koji hvala god dođe gost kod vas na vašu televiziju ili na vašu emisiju, uvijek je jako dobro, pozitivno, veselo, što je isto dosta bitno, da je narod zadovoljan, da su gledalci zadovoljni i to je to. Hvala vam mnogo, veliki pozdrav za Zagreb, za Veliku Goricu i uživajte i dalje u kafanskim hitovima iz emisije Kafansko veče. Dosta priče, idemo nastaviti sa hitovima odmah nakon jednog poziva koji nam stiže iz Slovenije. Rekao sam večeras, najsretnijih 20 će biti gosti u emisiji Kafansko veče, ali kažem, više ćemo gledati da bude muzika, a što manje priče. Dobro veče i dobrodošli. E, poštovanje, ovdje Miro iz Slovenije. Miro, šta se radi u Sloveniji, osim što se gleda Kafansko veče i pije se možda voda ili nešto drugo? Pa nismo u Sloveniji, nego na Jahorini, pa tu ne smo otvorili vaš kanal i ne možemo da prestanemo da gledamo. Bravo Miro moj! Znate šta, nema nas toliko puno da nas ne možete pozvati na Jahorinu na skijanje tamo ili na sankanje, nije problem. Imamo dosta svega, idemo sutra kući pa trebamo sve da se popije i pojede. Pa zato trebate zvati nas da dođemo. To je to. Baš zato smo vas zvali, da, ako možete. Može. Miro, kako vam je večeras uz Kafansko veče, možemo li nekoga pozdraviti s vaše strane? Pozdravim sve prijatelje iz Slovenije, Andreja Rauš, Robi Pristovnik, dobro. Niko Pahole i Marko Petrišić. To su mi najbolji kumovi i prijatelji, sve skupa. Pazi da sad ovo. Tako da bi priporučio jednu pjesmu po vašem izboru. Miro, sad ćemo da otopimo led i snijeg na Jahorini, jer upravo sada slijede 4 hita Jelena Gerbec i Miloš Brkić. Idemo! Noćas bit ćeš sredno ranjena, na tu priču tačka stavljena. Noćas bit ćeš sredno ranjena, na tu priču tačka stavljena. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime. Pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje ime. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime. Pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje ime. Mijecaju kroz tišinu, zaplovimo more ljubavi. Kofer tuge baci ostavi. Zaplovimo more ljubavi. Kofer tuge baci ostavi. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime. Pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime. Pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje ime.
osjetit ćeš tople zime. Pogledaj usne moje. Bravo ljudi! Zaviri u moje srce. Osjetit ćeš tople zime. Pogledaj usne moje. Pročitat ćeš svoje ime. Sada ne mogu da shvatim zašto za tobom toliko patim. Kada ti dani naše sreće vratiti se neće. Kada ti dani naše sreće vratiti se neće. A oko mene ženski svet, život sa njima i obile. Samo kad bi tebe zaboravu dao, kad za tvoje ime
me ne bi zao, samo kad bi tebe zaboravu dao, kad za tvoje ime ne bih znao. Zašto oko sebe gledam, srećni se grle, a ja sreće nemam. Zašto te oči zelene boje, sanjam da su moje. Zašto te oči zelene boje, sanjam da su moje. A oko mene ženski svet, život sa njima bio bi lep, samo kad bi tebe zaboravu dao, kad za tvoje ime ne bi stao. Samo kad bi tebe zaboravu dao, kad za tvoje ime ne bi stao. Ženski svet, život sa njima bio bi lep, samo kad bi tebe zaboravu dao, kad za tvoje ime ne bih znao. Samo kad bi tebe zaboravu dao, kad za tvoje ime ne bih znao.
nisi više moja sreća. Ostaće mi srce dugo tebe da se seća, dugo tebe da se seća. Kafansko veče. Samo kratka pauza i vraćamo se sa hitovima. Ako ti nije dovoljno hitova, onda slušaj nas i putem aplikacije Spotify ili pak nekog drugog streaming servisa. Kucaj Kafansko veče, pronađi našu playlistu i uživaj u svim našim hitovima. Kafansko veče i na Spotify-u. Novi u gradu, Eurotaksi Brčko, 7 dana u sedmici, 24 sata na dan, vama na raspolaganju, brzi, jeftini i sigurni, što je najvažnije, zato ne čekajte i pozovite sada 1529, tvoj taksi, Eurotaksi Brčko. Za osmeh kao iz hollywoodskog filma, jedna je adresa, C Dental Centar, Cvijićeva, Beograd. Pozovite ih ili pak obratite im se putem njihove web aplikacije i zakažite termin gdje ćete dobiti osmijeh kao sa reklame. Ne moraš se više sramiti svog osmijeha. C Dental Centar, Beograd. Došli ste u Švicarsku i dobili posao iz snova. Ono što vam još treba je sigurno osiguranje. Zato birajte pouzdane partnere koje ćete pronaći u firmi EMI Beratung AG Filinsdorf Švicarska. Zajedno sa našim savjetnicima otvoreni smo za svaku suradnju. Zato nam se javite putem web aplikacije www.emiberatung.ch. Doznajte što vas čeka u našem poduzeću. EMI Beratung AG Filinsdorf Švicarska. Kafansko veče. Au, stanimo malo, moramo malo smiriti strasti. Imamo jako puno ljudi koji nas tamo s druge strane čekaju. Ljudi, šta ćemo sad? Ok, ajmo ovako se dogovoriti. Vi ostanite na nogama, samo jedno uključenje i idemo nastaviti dalje. Evo, nekako našli smo se u ovoj našoj maloj kafani. Na pola smo, kako vam je? Našli smo se mi. Meni je prelepo, fenomenalno. Baš se osjećam kao kod kuće. Totalno domaća atmosfera, opuštena i to je to. Još samo da mi kažeš da je hrana dobra i to je to? Sve je perfektno, savršeno. Ovo mi je omiljeno. Smokve su dobre? Pa ne znam, da. Rakija od smokve možda da. Da. Dobro, Miloše, tebi na pola? Ne bi ništa menjao. Pazi sad ovo, u 2021. godini imali smo jedan sjajan duet koji kaže našli smo se mi, ne kod mene u kafani, tada ste bili naravno u studiju gospodina Patala i snimili pjesmu koju ste našli zajedno se u duetu otpjevali. Jo, dobro. Ko je odabrao pjesmu, ko je rekao da, ko je rekao ne ili ste odmah rekli radimo to? Pa Patala je nama poslao 3 ili 4 opcije, tako beše, da. I bukvalno smo oboje se uhvatili za istu pjesmu, to je bilo to, da. Da. Jeste mijenjali nešto na tekstu? Radili nešto na tome? Ne mnogo. Pa ja iskreno ne mogu ni da se setim. Ali mislim da nismo nešto mnogo mijenjali. Malo smo oko aranžmana, samo mijenjali smo da bude malo ono, živahniji bubanj i tako neke sitnice što se tiče aranžmana, ali sve ostalo je isto. Ajde ovako, da se dogovorimo. Publika je na nogama i oni su željni još jednu pjesmu, je li tako? Ajde, onda ćemo pozive. Može, može. Ja uvijek slušam publiku, što kaže publika, tako da ćemo upravo sada slušati duet koji je izašao 2021. godine. Jelena Gerbec i Miloš Brkić u pjesmi Našli smo se mi, dame i gospodo. Idemo, nakon toga odmah pozivi, znam da čekate. Tamo imamo poziv, je li tako? Dobro večer. Dobro večer. E, ok, ljudi, pazite, u našoj kafani upravo su Miloš i Jelena i zamolit ću vas da poslušate duet Našli smo se mi i onda ćemo komentarisati to zajedno. Jel može tako?
Može, može. Može. Aca Stojnev i orkestar sviraju upravo sada. Ajde! Naših veza, one prave promašim, a na greškama ne učim, ja i samo ponovim. Tuga u tim očima, odmah me je privukla, konda znam te od uvek, kažem tvoj sam za uvek. Našli smo se mi, sve smo se onaj ko nas sastavi, nije bolje moglo ispasti, moj si pravi. Našli smo se mi, neka krenu komentari zli, da za nama laju to je njihovo, naše da smo zajedno. Našli smo se mi, sve smo se onaj ko nas sastavi, nije bolje moglo ispasti, moj si pravi čovek ti. Našli smo se mi, neka krenu komentari zli, da za nama laju to je njihovo, naše da smo zajedno. Sastavi, nije bolje moglo ispasti, moj si pravi čovek ti. Našli smo se mi, neka krenu komentari zli, da za nama laju to je njihovo, naše da smo zajedno. Bravo! E sad, dobro ljudi, ajmo ovako, pauza je, znači možete malo da odmorite, da sjedete, a mi ćemo da pričamo malo sa onim koji nas gledaju tamo sa druge strane, a njih je mnogo, mnogo, mnogo. Super ovo zvuči uživo. Jeste, meni se sviđa isto. Odlično. Možda mi je čak i ovaj bolje uživo... nego ovo studijska verzija. Jeste. Ima jest. Više. Mislim da je to do energije. I do energije i do orkestra. Ajde pozdravimo orkestar, molim. Da kaže orkestar, idemo. Svaka čast. Vama želim dobro veče, dobrodošli u Kafansko veče i odakle zovete? Dobro veče, zovemo iz Bijeljine. Veliki pozdrav za Bijeljinu. Vaše cijenjeno ime? Aleksandar. Aleksandar je malo čekao tamo s druge strane dok smo mi duet ovdje pjevali u našoj kafani. Jesmo, malo smo čekali, ali u redu je. Slušaj, šta radiš ti sljedeća dva sata? Pa ništa. Ništa, ajde, kreni iz Bijeljine i mi ćemo te čekati ovdje, nemaš, realno, nije ti daleko, daleko sat da. I malo jače. Pa eto, krećem polako i nadam se da sam ubrzo tu. To mi je drago. Reci mi kako ti zvuči večeras Jelena Gerbec i Miloš Brkić u našoj kafani? Zvuče odlično, sve super. Hvala ti puno. Hvala, neki pozdrav od tebe. Može, pozdrav za njih.
Hvala. Takođe. I da ćeš doći za dva sata, to je to. I naravno, dolazimo za dva sata. Hvala puno, pozdrav za Aleksandra iz Bijeljine i uživaj dalje uz kafansko veče. U duetu ste sjajni i posebni, naravno, skupa. Želim vam još puno, puno takvih energija, bez obzira gdje se nalazili, gdje kročili. Ali šta nas očekuje u nastavku emisije, s obzirom da imamo još sigurno negdje pola emisije? Pa, jeste li dogovarali nešto s orkestrom ili bit će ono na prvu, pa šta bude? Pa, nešto smo se dogovorili, a nešto onako na prvu. Malo da ispunimo i želje ljudi koji su ovdje u kafani, da svi budu zadovoljni, ono, od 7 do 77. Upravo tako. Nekad ste prošle godine zajedno nastupali u televizijskoj emisiji, pjevali ste Ti si lek za moju dušu i to je mnogo bilo dobro i večeras jeste ovdje u kafani. To je ono nekad kad dođe ono, spontan energija i to je to. Što se tiče budućih planova, Jelena, ti si kazala da imamo nova pjesma. Miloše, šta ćemo s tebe? Šta publika da očekuje? Imam tri gotove pjesme koje čekaju da snimim spotove, kako bih ekranizovao i kako bih eto pružio ono što treba, da bi ljudi eto imali šta i da vide pored toga što čuju. Dobro. Tako da to nadam se najbolje. Malo sam se ulenio i dao sam sebi malo više oduška, tako da ova godina smatram da će biti mnogo produktivnije i uspješnije. Pazi ovo, kad pričamo o tome lijen, nije lijen i tako dalje, ovo ono, jednostavno nije nekada ni u vašoj nadležnosti da izbacite neku pjesmu, naravno tu je čitav tim ljudi, od autora, snimatelja, kamermana i tako dalje, sve to ovisi, a i o vama kada će se to desiti. Da li imate neki ono, da kažem, određeni vremenski period koliko treba čekati na pjesmu ili pak kad dođe nešto dobro. Evo, ja sam Raleta, recimo, čekala godinu dana, ali sam bukvalno žela baš da mi on uradi aranžman za tu pesmu. Evo sad, recimo, ove kavere za Hit Radio, baš kod Patala takođe, malo se produžilo šta da radimo. Ali to su nepredvidive stvari, plus što mi stvarno, eto, imamo i porodice i decu, privatne obaveze, plus što stvarno smo dosta i na terenu i dosta emisija i svega, trudimo se svakog da ispoštujemo, volimo naš posao, idemo gde god nas pozovu i onda jednostavno ne možeš bukvalno baš na svim poljima da sve postigneš, ali lagano mi to sve dobro peglamo, tako je. Jeste bili na odmoru? Ne. Ja boga mi nisam. Tek u junu. Pa to je to. To je to što ljudi misle, znaš, pa kao to je posao. Veoma jednostavno dođeš na nastup, uzmeš ovaj mikrofon, otpjevaš svoje i to je to. A sve ono ostalo što dođe, putovanja od autora do autora, od pjesme do pjesme, je mnogo zahtjevno. Evo, pričali smo mnogo puta u našoj kafani, ali nije baš najzahvalniji posao kojim se vi bavite. Nije ni jednostavan. Evo, ja sam, recimo, zajedno smo bili sad, je li tako, u Kladovu? Da, u Kladovu, da. Pa smo putovali 4,5 sata tamo i 4,5 nazad. Više smo putovali. I više, da. U jednom danu. Ja sam krenuo u 11 ujutro sam krenuo od kuće da bi odradili punoletstvo. Stigao sam u pola, u 7 ujutro sam stigao u kući. Isto, da. Ali dobro, opet volim ovaj posao, bar ja i ceo život se bavim. A ne bismo to radili, mislim da. Od detinjstva znam čime ću se baviti. Da. I da budemo realni, nigde, bar što se mene tiče, legalno ne mogu da zaradim taj novac za to radno vreme na Balkanu, uopšte na svetu. Tako da volim ovo što radim, zarađujem od toga živim, lepo živim i eto, hvala Bogu, uspeo sam da spojim lepo, korisnu i svoju neku tu ljubav. Kada pričamo o tome, evo, baš si pomenuo tu priču, ja bih rekao, ako neko radi to srčano i onako ako to osjeti da je za taj posao, onda će to i uraditi, zapravo i bit će primjećen kod publike. Ako to neko na silu radi i tu ima puno foliranja, nije to. Da se osjeti, da. To može biti možda na prvu, ali već drugi krug ljudi to skontaju. Na vama se to vidi da je iskreno i na tome ću pitaću i našu kafanu. Oni su najbolji ljudi zato što to osjete na prvu. Kakvi su vam večeras Jelena i Miloš u emisiji? Hvala vam! Gledaj ovoga, ovo je već... Imamo ljude koji već prebrojavaju koliko će još baciti na muziku, zato i kako vam je orkestar AC Stojneva, jesu li dobri večeras, a? Hvala vam. Dobro, mi ćemo gledati, dame i gospodo, da u nastavku imamo manje priče, a naravno više muzike. Mislim da imamo još jedno uključenje upravo sada. Dobroveče. Prekinuo se poziv, još bolje jer ćemo upravo sada uživati u 4 hita. Jelena Gerbec, Miloš Brkić i orkestar AC Stojneva i najjača kafana na Balkanu. Ajde! Muzika.
ništa sam para konobaru dao, ej pola grada sada bi imao, ej šta sam para konobaru dao, ej pola grada sada bi imao. Avanza! Sad, ej, da ti dođem kao što sam nekad, eh, da te ljubim kao što sam prije, pa nek odma umrem, da mi teško nije. Izvolite. Ej, šta sam para konobaru dao, ej, pola grada sada bi imao, ej, šta sam para konobaru. Sada bi... Ajmo, Aco! Svire, majstre, ajmo! Sam para konobaru dao, ej, pola grada sada bi imao, ej, šta sam para konobaru dao, ej, pola grada sada bi imao.
sreća meni tuga, Ruzmarin. Tvoje usne ljubi druga, Ruzmarin. Nek ti život bude sveće, kad već meni i nije i neće. Ruzmarin, tebi sreća meni tuga, Ruzmarin. Tvoje usne ljubi druga, Ruzmarin. Nek ti život bude sveće, kad već meni i nije i neće. Nek se igra, nek se pjeva, nek ko zasvira. To čeka majka da oženi sina. Nek se igra, nek se pjeva, nek ko zasvira. To čeka majka da oženi sina. Evo ide nevjesta, zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Hajde dobri domaćine, natoči nam vina, nazdravi sa familijom i sa mladencima. Hajde kume stari svate, okiti svirače, nek se vino toči, bar još sedam noći. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Yeah.
više lažemo dugo, priznaj da nismo jedno za drugo, hajde bar jednom istinu daj, priznaj da došlo je vreme za kraj. Što da se više lažemo dugo, priznaj da nismo jedno za drugo, hajde bar jednom istinu daj, priznaj da došlo je vreme za kraj. Ja ti nisam ljubav, traži novi dom, sreću nećeš naći u životu mom, bolje kreni od splava do splava, možda je na nekom tvoja ljubav prava. Ja ti nisam ljubav, traži novi dom, sreću nećeš naći. To meni nije, šta će mi sunce kad nema sjaj, priznaj da došlo je vreme za kraj. Ljubavi nema, što da se krije, što tebi sreća, to meni nije, šta će mi sunce kad nema sjaj, priznaj da došlo je vreme za kraj. Ja ti nisam ljubav, sreću nećeš naći u životu mom, bolje kreni od splava do splava, možda je na nekom tvoja ljubav prava. Ja ti nisam ljubav, traži novi dom, sreću nećeš naći. Izvolite, izvolite. Mnogo lijepo, mnogo divno kafansko veče. Nastavit ćemo dalje sa hitovima. Publika, idemo samo kratko da pozdravimo naše drage gledalce, onda ćemo nastaviti dalje, mada je danas zaista vatreno u našoj kafani. Dobroveče, želim vama i dobrodošli u našu kafanu. Odakle zovete? Zovem iz Zvornika. Veliki pozdrav za Zvornik. Večeras gledate kafansko veče, ali osjetite bar malo ove naše pozitivne energije iz kafane? Naravno, gledam vas često. Hvala vam od srca. Što znači da nije loše ovo što radimo? Pa naravno da nije, pogotovo kad su takvi pjevači u pitanju. Tako je. Hvala vam. Hvala puno. Ustaju gosti, znači da je dobro. Odlično. Je li imamo neku pjesmu za vas, neki Miloš pozdrav? Miloš Brkić. Kažite. Pozdravljam sve vas sina, pretpostavljam da Miloš Brkić zna kome se radi, mene su vam bar u Novom Sadu, braća Šćerići. Kako ne bi znao, Jovicu, znam, naravno. Pozdrav za Novi Sad, ljudi iz naše kafane večeras. Ja sam Jovicina mama. Pozdrav za mamu, pozdrav veliki. Odlično. Pazite ovako, gospođo mama.
I drago mi jako može od... Recite pa ću ja završiti sa vama. A ovako htjela bi ako može od Miloša Brkića da otpjeva Ide zora, jel tako se zove pesma? Pa imamo više pjesama sa ili Zorom. Put me zove, tako nešto to. Put me zove, moram poći. Bravo. Put me zove, ta pesma. Može, od Halida. Čekajte, od Halida. Da, može. Da, da. Od Halida Bešlića ima i od Deseta Plavog isto. Put me zove, moram krenuti. Pa sad... Da. Veliki pozdrav vama i uživajte dalje uz OTV Valentino. Veliki pozdrav. I pozdrav za Novi Sad. Ok, pazite ovako. Ajde malo neformalnih pitanja. Takva je kafana, pa zanima me ovako... Jel, nije ništa strašno. Dobro. Strašno. Jel pjevaš ti ovako kada imaš slobodnog vremena i kada si u kućnoj atmosferi? Da. Pevam, moje devojčice obožavaju muziku i onda sa njima često pustimo onaj zvučnik sa mikrofonom i onda mi držimo koncert kući zajedno. Tako jel misliš da će te netko naslijediti u pjevanju? Pa ne znam da li će biti zainteresovane, ali su muzikalne svakako. Obe imaju sluha, čak mislim da mlađa ima i više od starije, ali obe su onako ritmične, vole da igraju, da imitiraju, baš su onako... Prave zjakice, vrckave. Pazi, ajde, vrckavost i sve to, a da li bi htjela onako punim srcem da te neko naslijedi ili pak misliš da ovo nije baš posao koji bi mogao... Joj, znaš kako, raditi. Mi smo imali sreće stvarno sa tim zvezdama Granda, tako da sa ove tačke gledišta sada apsolutno bi podržala i to je totalno drugačije i mislim da je na nekom lepom nivou. Dobro. I tako da bih svakako podržala šta god da one odluče. Dobro, misliš da je muzika danas uređena malo više jeste, nego što jeste. Je bila prije, kao ono, gdje ćeš, šta ćeš, moje kome tačke gledišta mislim da jeste. Brkiću, a iskreno mi reci, jel pjevaš onako za svoju dušu nekada ili kao ono, kad moram, ja pjevam ne, i to ne, je to? Imam periode kad se zasitim, ono, totalno, kad ne pustim pesmu jednu ni u auto, ni kod kuće, ništa. Ono, na mute sve. Da, i onda imam periode kad nađem uglavnom neku dobru staru pesmu i onda... Ne mogu da izbacim iz glave. Ja bukvalno puštam tu jednu pesmu na repeat 150 puta. Razumijem. Dok je prvo ne naučim, dok je ne izgustiram maksimalno i onda više smuči mi se posle i to kraj. To se kaže dok ti ne dosadi. Do kraja. Dobro. Šta slušate sad u svom autu? Da se možeš sjetiti. Evo, meni je danas i juče na repeatu Posle tebe od Marinka Rokvića. Znači, to mi je... Dobra pjesma. Novo, mislim, otkrivena. Uvijek sam je kao negdje sam je čuo, ali nikad nisam obratio pažnju na tu pesmu. Ali trenutno mi je to number one. Jelena. Ja DJ Kranka, boga mi, slušam sad nešto. Majke mi, on mi tako ima tu neku super energiju. Sve pesme njegove, tako me podignu, znaš, i onda... Znam broj njegovog frizera. Hollywood je bajka, rekla mi je majka, rekla mi je majka, rekla mi je majka. Majke mi, obožavam. On mi je hit. I Rade Lacković isto, i tako volim te pesme, to mi je baš... Dobro, u biti ono što je bilo... Prije nekako to je sad... Jeste, ali znaš kako, što kaže Miloš, dođe meni period da ne slušam ništa. Onda mi dođe da slušam ove novije, Angelinu, Teodoru, ne znam sad, Zera i tako te. Znaš, obožavam i to. Sve volim, volim muziku generalno, tako da nekad mi dođe da slušam ono turbo, a nekad turbo. Nekad malo onako za svoju dušu. Dobro, Miloše, kada pričaš, evo kažem, evo, slušali smo Jelenu i o njenoj djeci šta bi voljela, željela i tako dalje. Kakav si ti po tom pitanju? Jel bi htio da se tvoj sin bavi muzikom ili ne? Pa ja bi voleo najviše da njih dvojica, za sad imam eto dva sina, dobro. Hvala Bogu, bit će ih nadam se još, da i sinove i čerke, eto. Da. Ali neka biraju sami svoj put, ja sam tu da im pomognem. Mislim, eto, ako budu želeli da izaberu ovaj poziv, ja sam tu da sve uradim, da im pomognem. Tačno dobio ono što ja nisam imao, taj neki početni vetar u leđa, maksimalno dobar, tako da maksimalno ću podržati koje god zanimanje i poziv izaberu da se bave. Mnogo lijepo pričate. To mi je drago, evo nas u kafani i nadam se da će tako i biti. Ono što želim našim dragim ljudima koji nas gledaju i koji nas prate sada u ovom trenutku jeste da što više uživaju u muzici, što manje da razmišljaju o problemima i samo pozitivno, jer večeras u našoj kafani nemamo još puno vremena, ali imamo još toliko vremena da vam pjevamo hitove. I zbog toga imamo one najbolje u emisiji Kafansko veče, a oni su Jelena Gerbec i Miloš Brkić. Idemo! Thank you.
žute suknjice, duke skone bose nogice. Zbog tebe je prava ludnica, okreće se cela ulica. Tako lepu, tako mladu, a magritsko bite kao čokoladu. Kocko šećera, ja moram da te liznem. Kocko šećera, ili ću da šizem. Kocko šećera, ja moram da te liznem, da te dodirnem, ili ću da šizem. Nisam sreo slađe ustice. Bluza krije slatke jabuke, lepša si od lutke barbike. Tako lepu, tako mladu, a magritsko bite kao čokoladu. Kocko šećera, ja moram da te liznem. Kocko šećera, ili čudna šizem. Kocko šećera, ja moram da te liznem, da te dodirnem, ili čuda šiste. Kocko šećera. Sve što je vrijedno treba da traje,
ja sam živ, to imaj u vidu. Nisam ikona na tvome zidu, jer kada volim, volim do daske. Da ljubav glumim, to nema šanse. A ti se izgleda nježnosti bojiš, kao kip predavnom stojiš. Po noći podne, istok i zapad, suprotne strane, spremne za napad. To više vjeruj, ne može tako, nemoj da čekaš, vreme je zlato. Ko Kristijan, mini hvala i molim, moramo biti jer ja te volim. Nešto me zagrli, poljubac znaj mi, kad ljubav uzmeš, ljubavi vrati. Ne skreći pogledi, ja tebi pričam, ne želim samo tebe da viđam. Suzama samo ti tugu pojiš, bolje za sreću sada se boriš. Jer kada volim, volim do daske, da ljubav glumim, to nemam šanse. A ti se izgleda nježnosti bojiš, kao kip predamnom stojiš. Po noći podne, istok i zapad, suprotne strane, spremne za napad. To više vjeruj, ne može tako, nemoj da čekaš, vreme je zlato. Ko Kristijan, mini hvala i molim, moramo biti jer ja te volim. Nešto me zagrli, poljubac daj mi, kad ljubav uzmeš, ljubavi vrati. I zapad, suprotne strane, spremne za napad. To više vjeruj, ne može tako, nemoj da čekaš, vreme je zlato. Ko Kristijan, mini hvala i molim, moramo biti jer ja te volim. Nešto me zagrli, poljubac daj mi, kad ljubav uzmeš, ljubavi vrati. S tobom, a srce najlakše strada kada se meša navika sa bolom. Samo da videla nisam očima svojim da je ljubi, možda bi prolazna kriza bila to i ti bi shvatio šta gubi. Desi, sve u životu se vrati, dobro i loše, zasluge i gresi. Samo da videla nisam očima svojim da je ljubi, možda bi prolazna kriza bila to i ti bi shvatio šta gubi. Da ukradem te od nje, oh, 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 i nije mi
nedeljno da ukradem te od nje. Thank you.
Kafansko veče. Samo kratka pauza i vraćamo se sa hitovima. Ako ti nije dovoljno hitova, onda slušaj nas i putem aplikacije Spotify ili pak nekog drugog streaming servisa. Kucaj Kafansko veče, pronađi našu playlistu i uživaj u svim našim hitovima. Kafansko veče i na Spotify-u. Novi u gradu, Eurotaksi Brčko, 7 dana u sedmici, 24 sata na dan, vama na raspolaganju, brzi, jeftini i sigurni, što je najvažnije, zato ne čekajte i pozovite sada 1529, tvoj taksi, Eurotaksi Brčko. Za osmeh kao iz hollywoodskog filma, jedna je adresa, C Dental Centar, Cvijićeva, Beograd. Pozovite ih ili pak obratite im se putem njihove web aplikacije i zakažite termin gdje ćete dobiti osmijeh kao sa reklame. Ne moraš se više sramiti svog osmijeha. C Dental Centar, Beograd. Došli ste u Švicarsku i dobili posao iz snova. Ono što vam još treba je sigurno osiguranje. Zato birajte pouzdane partnere koje ćete pronaći u firmi EMI Beratung AG Filinsdorf Švicarska. Zajedno sa našim savjetnicima otvoreni smo za svaku suradnju. Zato nam se javite putem web aplikacije www.emiberatung.ch. Doznajte što vas čeka u našem poduzeću EMI Beratung AG Filinsdorf Švicarska. Kafansko veče. Hvala. Okej. I na kraju ću samo reći kafansko veče, Jelena Gerbez i Miloš Brkić. Hvala. Hvala. Ajde, zauzmite samo svoje mjesto na samom kraju. Hvala. Znaš kako ja volim reći da čovjek treba da bude i svakog dana, naravno, još bolja verzija sebe. Večeras u ovoj emisiji ste pokazali da ste još bolji nego što ste bili, što znači ima napretka i to je odlično. Hvala. Zato vam veliko hvala što ste večeras napravili pravu kafansku atmosferu. Hvala tebi. To je sve zahvaljujući tebi, ovim divnim ljudima. Ovde pravi se domaćin. Predivan si, emisija ti je najbolja na svetu. Hvala mnogo! Stvarno od srca tako misli, majke mi. Hvala ti. Gospodine Brkiću, gospodine Deni, ja bih da ti se zahvalim stvarno od srca, srdačno na pozivu i svaki put ću se od srca odazvati rado i unapred se radujem što skorijem viđenju. Eto, nadam se će sljedeći put biti bolja atmosfera nego što je bila sada, ako je moguće ikako. Pazite sad ovo, pazite. Nakon aplauza. Otpriću vam novost u novoj sezoni. Imamo i restoran u sklopu kafane. Tako da ćete tamo sa druge strane vidjeti teku gdje će se izbacivati jela. Još ćemo malo ovo proširiti. Uglavnom, bit ćemo restoran kafana. Znači, vi postajete bolja verzija sebe. To je to! Mi možemo doći na snimanje sljedeće nedelje tako da budemo upravo u tako. Tamo pozadnje. Upravo tako. Okay. Dame i gospodo, i vama veliko hvala što ste večeras bili dio nas, dio naše milionske priče kada su u pitanju fanovi. Zaista to raste iz dana u dan i veliko hvala. Cijenimo to, volimo vas, dajemo svoj maksimum, ostajemo nekada bez glasa kada je u pitanju kafansko veče. I na kraju, još dobrih hitova na samom kraju. Još jedan duet i još jednu pjesmu pjevat će vam naši večerašnji gosti, ali nećemo zaboraviti niti naš večerašnji orkestar koji nije ni manje bitan od naših gostiju, a oni su orkestar AC Stojneva! Ima nešto u onome kada pjevači kažu mi ne možemo bez pratnje koja je sa nama i ako pratnja odgovara, ako orkestar odgovara, onda to bude pravo veče, odnosno pravi koncert. Pravi klubski koncert ili kako god želite, ili u našem slučaju pravo kafansko veče. Onda imamo ovako, imamo orkestar AC Stojneva i još naše divne, najdivnije goste večeras. Hvala vam puno, Jelena i Miloš. Hvala. Hvala vam. I na samom kraju moram reći, dosta je priče, idemo zaključiti ovo. Možemo, naravno, na samom kraju i naši gosti kažu aplauz za naše goste večeras. Ljudi, volimo vas puno. Hvala za još jedno kafansko veče. Pjevamo još jedan duet za kraj koji ide za Kiseljak, je li tako? I za gospođu koja kaže Monika, ima da te nosimo u srcu jer ćemo upravo sada otpjevati nešto mnogo dobro. Idemo, Aco! Ajde!
Ja imam dežurni osmeh kad god ti zatreba. Malo topline da kišu s duše osuši. Možda se stari plamen opet zapali. Ako ti iskreno prave ljubavi zafali. Ti meni, ja tebi, mnogo sreće doneli smo. Ti meni, ja tebi, ljubav jesmo ili nismo. Ti meni, ja tebi, da ne brojiš, da ne brojim, pamti me po poljubcima mojim. Ti meni, ja tebi, držali smo uvek stranu. Ti meni, ja tebi, sad tražimo svemu manu. Ti meni, ja tebi, da ne brojiš, da ne brojim, pamti me po poljubcima mojim. Sam znala do cilja i kad si lutao. Ja sam znala šta misliš i kad si ćutao. Sad svako s novima svojim traži drugo ime. Sad su nam zajedničke jedino daljine. Ti si znao da počneš, a ja da završim. Sve što poželiš osmehom ti naručim. Nekad smo jedno drugom bili pastuh i voda. Sada je pitanje života reč sloboda. Ti meni, ja tebi, mnogo sreće doneli smo. Ti meni, ja tebi, ljubav jesmo ili nismo. Ti meni, ja tebi, da ne brojim, pamti me po poljubcima mojim. Ti meni, ja tebi, držali smo uvek stranu. Ti meni, ja tebi, sad tražimo svemu manu. Ti meni, ja tebi, da ne brojiš, da ne brojim, pamti me po poljubcima mojim. Voleću te dok postoji. Svako se žali, a meni je lepo, ništa mi ne fali. Svi nešto tuguju i svako se žali, a meni je lepo, ništa mi ne fali. Sanji dinar daću, počastit ću braću, neka noćas piju svi. Bilo je i gore, bio sam do zore, ja sam čovek kafanski. Sanje dinar daću, počastit ću braću, neka noćas piju svi. Bilo je i gore, bili smo do zore, mi smo ljudi kafanski. Za Vinkovce, za braću, ajmo. Ajri! Ćeš u kafani, pita stara majka, a ja i večeras pijem pored šanka. Šta ćeš u kafani, pita stara majka, a ja i večeras pijem pored šanka. Sanji dinar daću, počastit ću braću, neka noćas piju svi. Bilo je i gore, bili smo do zore, mi smo ljudi kafanski. Sanji dinar
braću, počastit ću braću, neka noćas piju svi. Bilo je i gore, pio sam do zore, ja sam čovek kafanski. Ajde mi. Za cijelu našu kafanu. I za braću konobare, naravno. Bez njih ne bi bilo ništa. Živjeli braćo. Ubi me kafana, povratka mi nema, živeću do smrti, životno bojema. Ubi me kafana, povratka mi nema, živeću do smrti, životno bojema. Zadnji dinar daću, počastit ću braću, neka noćas piju svi. Bilo je i gore, bio sam do zore, ja sam čovek kafanski. Hvala braćo. Zadnji dinar daću, počastit ću braću, neka noćas piju svi. Bilo je i gore, bio sam do zore, ja sam čovek kafanski. Ja sam čovek kafanski.
Kafansko veče.